Dobroveče, pratite Otvoreni ekran televizije Kanal 9, ja sam Milan Kođo. Srpska kultura i umetnost dugo su već na margini pažnje i nadležnih institucija, a nažalost i dobrog dela javnosti. Ipak na kulturnoj sceni, saglasni su mnogi, postoje i svetli primjeri i svojevrsni praznici namenjeni poštovaocima i poznavaocima kulture. Jedan od događaja koji svake godine bude radosno dočekan, ove godine završen je neočekivano. Prema nekim mišljenjima tužno. Sterino pozorište, prvi put od kada postoji, završeno je bez nagrađivanja u očekivanim kategorijama, što je izazvalo oprečna mišljenja i polemiku u javnosti. Zašto smo kao društvo postali škrti u odnosu sa kulturom? Možemo li se kao građani ove zemlje danas smatrati prosvećenim i kulturnim svetom ili je ipak opravdano sumnjati da smo na korak od retrogradnog društva? Tone li brod na kojem su kultura i umetnost u Srbiji? Popričat ćemo o ovome večeras u Otvorenom ekranu. Moj gost je novinar i publicista Đorđe Randelj. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našao. Evo, sa pozicije nekadašnjeg predsjednika Upravnog odbora Srpskog narodnog pozorišta i kao neko ko se pažno prati pozorišnu scenu, sigurno ste imali reakciju na ovaj poslednji događaj koji je privukao pažnju javnosti, mislim na epilog Sterinog pozorja. Šta se to dogodilo? Kako tumačite odluku žirija? Pa znate, ja sam iznenaden, mada sam poslednjih 27, 8, 30 godina navikao da nema iznenađenja, nema kraja našim iracionalnim ponašanjima, našim glupostima, našem brukanju. Da li to neko od gore vidi sve, da li će to neko da... Šta će o nama misliti kroz 50 godina kad unuci, ako nas se uopšte budu setili, kako smo se mi to vladali od Vukovara do danas, ja ne znam. Ali stalno, živimo u jako zanimljivim vremenima, što je jevrejska kletva najgora, da Bog da žive u zanimljivim vremenima. Onomad se na Sterinom pozorju u Srpskom narodnom pozorištu desilo nešto što se nikad nije desilo. A Sterino pozorje postoji više od pola veka. Desilo se da je žiri, to niko neće da prizna, da je žiri pod velikim pritiskom političkog vrha ove države, žiri je odlučio da nijedna predstava ne zaslužuje nagradu, da će se dodeliti tako demagoške dve nagrade svim predstavama i jedna Sterina nagrada je svim gledaocima druga Sterina nagrada, što je naravno odmah izazvalo sprdnju u Novom Sadu i u svojoj kulturnoj javnosti ove naše namučene Srbije, da jedni drugima čestitamo što smo dobili Sterinu nagradu. Ja sam, na primjer, nosila Sterine nagrade, što možda nije uspelo ni Ljubinki Bobić ili Žanki Stokić ili možda Mira Stupica nikad nije dobila Sterinu nagradu, ja sam dobio. Dobro, ona je dobila. To je tako jedna ružna sprdnja. Rekli ste da je izazvalo dosta polemike u javnosti, pa nije izazvalo, što je još jedan pokazatelj slobode medija. Evo, treći dan je od toga prošao, jako malo reakcija ima u novinama na nešto što je ocenjeno kao skandal. To veče u pozorištu se čuo glas naroda, glas kulturnog Novog Sada, glas onih koji ide u pozorište, glas svih gostiju koji... To je više ličilo na Zvezdinu, Severnu tribinu, na derbiju velikom, samo što nisu baklje paljene. Vi ste bili prisutni. Ja sam bio prisutan i pomalo i učesnik. Ljudi su urlali, to se znalo, dva dana se znalo da je Miki Manojlović, koji je nekad bio vrlo važan glumac, da je Miki Manojlović popustio pritisku da se Kokanu Mladenoviću ne sme dodeliti Sterina nagrada zato što je on protivnik režima aktuelnog. Kao što koncert Vlade Georgijevog je otkazan pre par meseci u Smederevu, sad nemojte reći da Vlada Georgijev zna da peva ili da ne zna da peva ili da loše peva, loše svira, loše komponuje, loše stihove. To naravno uopšte nije tema kad je u pitanju zabrana koncerta Vlade Georgijeva u Smederevu. Vidjet ćete kako će se provesti Nikola Đuričko, zato što je u načelu opozicije. On neće više biti glumac uopšte korišćen u našim
dramama, filmovima, da li će zadržati uopšte radno mesto u pozorištu. Isto to očekuje i Sergeja Trifunovića i njegovog brata Baneta Trifunovića, to su naši najbolji glumci trenutno. Oni više neće biti najbolji glumci, neko je hteo da oni imaju svoje mišljenje, da to ne može da se toleriše. I ne znam s koje strane da krene. Meni to liči... Kad smo došli do toga da kultura dolazi, kako ste to rekli, pod pritisak vrha vlasti? Kultura je uvek bila pod pritiskom vlasti. Ako govorimo o protoku novca u oblasti kulture, to smo mogli da primetimo na nekim odlukama. Ovo je možda prvi put u skorije vreme da dovodimo u sumnju pritisak vrha vlasti u odlučivanje o nagrađivanju, odnosno dodeljivanju priznanja. Pa nema to veze sa novcem, te nagrade su simbolične, nije to neka para, nego to je pitanje da ne može da bude junak dana neko ko je protiv režima. Ne može da bude heroj, ne može da bude najbolji glumac, ne može da bude najbolji reditelj. I kao kad bi sad utakmicu Real Juventus koja igra na neko veče, finale Kupa šampiona Evrope, žiri Mikija Manojlovića rekao da niko ne zaslužuje da bude prvak Evrope, jer su jedni i drugi loše igrali. To neko je pobedio. To nije bilo tako od uvek, zato vas pitan kada je... Ovo je prvi put. Ranije je to bilo, rekao, kultura je pod uticajem politike od uvek, mislim, na istočnu Evropu, na Evropu koja je bila pod komunizmom. Uvek se to pazilo da se o vlastima mora sve najbolje govoriti. Nama je drugi svetski rat rešio Veljko Bulajić sa svojim partizanskim filmovima u kojima smo tek naučili kakvi su bili četnici, kakvi su bili Nemci, kakvi su bili otpisani, kakvi su bili ilegala u Beogradu. To je jedna antologija izmišljotina. I narod danas zaista, kad te takvim izmišljotinima tuku 30-40 godina, u mali mozak ti to jednostavno prihvatiš kao istinu. Ti jednostavno prihvatiš kao istinu da su otpisani svako veče poubijali 50 do 100 Nemaca u okupiranom Beogradu i uopšte te ne interesuje podatak, istorijski podatak, da je u Beogradu za vreme okupacije od aprila 1941. godine do oktobra 1944. godine da su poginula dva Nemca. Jedan u saobraćajnoj nesreći i jednog su ubili. Koji je uvatio ih da kradu nešto, pa su ga ubili. Da se vratimo na Sterinog pozorija, pomenuli ste Mikija Manojlovića, jedan od odgovora predsednika žirija bio je da je odluka da se ne dodele nagrade u predviđenim kategorijama u stvari predstavlja odbranu pozorišta. Da vas ne pitam jeste li razumeli šta je Manojlović htio time da kaže, nego treba li zaista pozorišta danas odbrana od koga ili od čega? Ja pozorište gledam preko 30 godina, dakle, ono traje 52 godina, ja ga gledam preko 30 godina, pozorište ima svoje uspone i padove, a ljudi koji ide u pozorište, oni su mahom dobronamerni i skloni divljenju, a ne skloni začkoljicama i primetbama i zaista svaki poduhvat u jednoj sirotinskoj državi u kojoj ne može da se zaradi više od 20-30 hiljada dinara mesečno, svaki umetnički poduhvat je vredan pažnje. Miki je imao naređenje da ne nagradi... Naime, mi smo znali da je najbolja predstava Kokana Mladenovića na Drini Ćuprija po motivima romana Ive Andrića. Sad ćemo još samo Ivu Andrića dovoditi u pitanje i Nobelovu nagradu. Da je to najbolja predstava. Ali smo očekivali da će biti ove ostale, da će biti tu negde blizu. I ovo što ste rekli, u stvari potvrdile su odluke nekih drugih tela koje su... Sve ostale odluke su bile jednoglasno za Nadriniću upriju i nagrada žirija kritike i nagrada publike sa ocenom 4,80, takvu ocenu ja ne pamtim da je bio. Briljantno su odigrali jednu izuzetno tešku i zahtevnu predstavu. I nagrada Lista Dnevnik, u kojem sam ja vek proveo kao novinar, i ponosim se time što je ta nagrada došla za pravu predstavu. Znalo se da je to najbolja predstava, ali se očekivalo da će biti još dve, tri koje su je nablizu. Koje su je nablizu, pa onda ajde žiri će da nagradi te druge, pa će
pojao vuk magarca, što se i ranije dešavalo. Međutim, ovdje ova Kokanova predstava tako odskočila da bi bila veća sramota da neko drugi dobije sterilnu nagradu, a ne on, nego da se uopšte ne dodeli. To su oni ocenili, ajde sad idemo do kraja. I to do kraja bi se nekako progutalo da nije tog nespretnog obrazloženja i odbrane Mikija Manojlovića. To je bilo tako ružno i tužno da i njega samog bilo sramota. Nek što kaže ono, ne grdi mama sina što se kocko, nek što išao da se vadi. On je hteo da obrazloži tu nagradu i onda je napravio takve gafove. On je uzeo mikrofon i rekao da su do sad posljednjih 10 godina Srbi se dive s glumcima i predstavama, nagrađuju prosečne predstave, dive se proseku lokalnim veličinama. Lokalne veličine isto veče sede u prvom redu Dušan Kovačević, najbolji dramski pisac u Evropi, sedi Biljana Srbljanović, sedi Mirjana Karanović i gleda u njega i sluša i ne može da veruje svojim ušima. Sedi Gorica Popović, sedi Svetlana Bojković, sedi Predrag Ejdus. Pa se misli, Bože, s kim smo mi to decenije proveli? Kad on nama kaže u mikrofon da smo mi lokalne veličine i neke izvi sreske veličine, neke tako gradske face, seoske face, a do sad je bilo gluma vrhunska, a sad evo ove godine su lokalne veličine. Rekli ste, negde nije se vodila polemika u javnosti. Polemika je bilo, evo, bar na društvenim mrežama i u nekim... Pa to ne može se zabraniti. Ili u nekim komentarima objavljenim na portalima. Ispratili ste, pretpostavljam, i te reakcije. Kako ocenjujete reakciju javnosti i publike? Mislim, konkretno, evo, što bi rekli, prenoćivo je, sad možemo malo da gledamo sa te vremenske distancije. Pa ja tek očekujem da izađe u Vreme, da izađe NIN, da izađe u Danasu komentara, to su 3 jedina normalna lista u ovoj državi. Društvene mreže ne čita ova armija glasača vladajuće stranke, to su ljudi koji su malo slabije pismeni kad je elektronika u pitanju, a koji se oni ne čitaju ništa. Kažu da postoje specijalizovane jedinice zvane botovi i u te svrhe. Televizija je važna i važan je radio i važne su dnevne novine. To je važno. Ovo drugo ja ne računam u informisanju. Kada govorimo o dodeljivanju nagrada, evo, vratimo se negde u 60. godine prošlog veka, recimo, prva NIN-ova nagrada kada je dodeljena, bilo je govora da je po političkoj liniji, kasnije je naravno ovaj tu posla jedna od najprestižnijih književnih nagrada? Pa uglavnom je nagrađivala najbolje knjige. Uglavnom je 60 godina nagrađivala najbolje knjige i pomogla i piscima i statusu romansijera i statusu književnosti, statusu kulture uopšte. Ja tu strašno zameram zanatu u kojem sam proveo život. Strašno, da ima nekog pravila. Svi elektronski mediji i svi štampani mediji bi samo pomogli knjizi i pomogli umetnosti i pozorištu, a ne odmogli. Jer nije sve jedno, otkako postoji televizija i radio. Meni danas kad izađe knjiga u Novom Sadu, ona može večeras da se to zna i u Subotici, i u Vranju, i u Nišu, to ranije nije moglo. Miloš Crnjanski to nije mogao sebi da dozvoli, što možemo mi svi klinci sad, pazi, ja imam 60 godina, kažem klinac, ali mi koji smo za njega klinci, mi danas imamo sve te mogućnosti. Ja sam došao pre 8 godina na televiziju, prešao iz Dnevnik i tamo sam čuo da nijedan razgovor ne mogu da pravim duže od 3-4 minuta. 5 eventualno emisije sam imao 25 minuta u koje su bile kolažne, pa rekao, izvinite, ja sam predsednik Matice Srpske, za 3 minuta mogu se onda se pozdravim. Da ga pitam za zdravlje, da ga pitam kako je, da uđem kulturno vaspitano, a ne da objavim ceo intervju, pa nije on ceca Karleuša. Ja sam negde u prvoj rečanici najave rekao da se kultura preselila na marginu pažnje i javnosti i institucija. Zašto se to dogodilo? Pa to je zbog egalizacije društva, zbog diktature proletarijata. To je danas, već 60 godina, kogod hoće da se uvuče narodu, on kaže, on je prost čovjek iz naroda. I to sad od jedan put toliko važno i toliko značajno što on prost čovjek u narodu, a inteligencija je nepoštena.
Mi smo to govorili još 45. Radnici, seljaci i poštena inteligencija. Onaj mali deo inteligencije koja je poštena. Ni na što to ne liči. Ja kad se setim Pozorja, ja bih pričao o Pozorju ovako. U Novom Sadu, koji je grad kulture, bit će 2021. Novi Sad je već 200 godina grad kulture. Za Novi Sad je napisao Jovan Skerlić, koji nije bio neozbiljan čovjek, napisao jedno preterivanje. Da se u pretprošlom veku u Novom Sadu pisalo i mislilo za ceo srpski narod. To mislilo, to je preterivanje. Ali pisalo za ceo srpski narod, Matica Srpska 1826. Prvi srpski teatar 1861. Nije slučajno Novi Sad postao domaćin najvećeg festivala na Južnoj Evropi, Sterinog pozorja, najvećeg pozorišnog festivala profesionalnih teatara Velike Jugoslavije. To kad je počelo, ja se pomalo sećam, bio sam osnovac, pa to kad je počelo, kad dođe kraj maja, odjedan put se Novi Sad okupa, umije, uglanca, na železničku stanicu, odu fijakeri, ode Mira Banjac, ode Ivan Hajtl, ode sve što vredi u kulturi Novog Sada, Miroslav Antić, odu da čekaju goste iz Zagreba, iz Sarajeva, iz Splita, da čekaju Borisa Dvornika, da čekaju Miru Stupicu, da čekaju hrvatske glumce, da čekaju slovenačke glumce, Milenu Zupančić, Ratka Polića, Vidmara, koji je bio predsednik Pozorja, da čekaju Ljubu Tadića. To su kolone, karavani, kao u velikoj svadbi, kao u krunisanju nekom. To je bilo Sterino Pozorje. Zmajeve dečje igre koje Novi Sad ima, ima i Brankovo kolo i to Sterino Pozorje. To se sve zaboravlja sad kada je grad kulture, sad će biti neki tamburaši električni, verovatno. Zmajeve dečje igre kad su počinjale. U Zmajovenoj ulici, verujte, ja sam bio osnovac, svi prolaznici u Zmajovenoj ulici stali u koče se kad dođu učesnici Zmajevih dečjih igara. Jer učesnici su Branko Ćopić koji šeta centrom Novog Sada, Desanka Maksimović, Mira Alečković, Duško Radović, Sveta Lukić, da vam ne nabrajam dalje. Svi ne, znači li to da mi danas nemamo koga da dočekamo? Imamo mi danas Svete, imamo mi danas i Branka Ćopića, i Svetu Lukića, i Duška Radovića. Sve mi njih imamo, neke druge, mlađe, ali mi njih ne poznajemo. I televizija, ono što sam pričao, da meni knjiga sada izađe pa se zna u Nišu, to isto večer. Televizija na tome da insistira, da kaže ovo je najveći pisac trenutno živi kod nas, ovo je David Albahari, ovo je Vladimir Pištalo, ovo je Vladislav Petković koji živi u Novom Sadu, dobitnik Ninove nagrade, niko živ ne zna. Zato sam ja krenuo na festival na Brodu. Da serviram narodu lepotu i pamet koju imamo u ovom trenutku, u 21. veku. Jednostavno, šta su mediji uradili? Mediji su uradili da isteraju fudbalere, da izbace fudbalere, da izbace košarkaše, da izbace posle, da ni ne pričamo, ovaj Pinki, ove pevaljke, u svo poštovanje za sport, za vrhunski sport svo poštovanje, ali ove pevaljke, to je... Evo, sad... I zato su karte 200 dinara u pozorištu. Da, evo sad kada ste rekli da mediji serviraju nešto drugo, jeste da, karte su 200 dinara i predstava za 200 dinara u Srpskom narodnom pozorištu je nekako uvek lepo dočekana vest. Kako smo došli do te kulture na akcijskom popustu, odnosno do toga da je predstava za 200 dinara zaista vest? Zaista je vest zato što pre toga nije bilo pola godine vesti u novinama o pozorištu. A da je bila vesti svaki dan, narod bi hrlio u pozorište i bez tih 200 dinara. Mi kad imamo Zvezda, Partizan, kad igraju derbi, to se dva meseca piše u koliko sati će igrati. I kad ide u autobusi. Kad se povredi neki levi bek iz Jugovića, iz Kaća, iz mog sela, levi bek kad se povredi, četiri puta piše o njemu u novinama. Da ga je ovaj udario pa ga povredio. Da je sutra dan, da su lekari rekli da povreda nije jako opasna. Treći dan da se uspešno oporavlja, četvrti dan da je spreman za igru, peta vest je da je počeo da igra. Da je počeo da igra. Kad ste vi pročitali da je Mira Banjac imala grip? Ne treba ona da ima grip. Ona žena ima 86 godina. Igra kao nikad u životu. Kad Mire Banjac bude u novinama kao što ima tamo nekog
nekog crnca košarkaša iz Zvezde, onda neće ulaznice za pozorište biti 200 dinara. I neka budu, nek država dotira, neka bude, ali su pozorišta puna. U Beogradu, nama kad dođu Zagreb, Hrvati, Slovenci, kažu sve je lepo, sve je isto kao nekad, ali kaže beogradska pozorišta, kaže gde god smo ušli, kaže to su redovi. To su, hoće ljudi da gledaju Tanju Bošković, hoće da gledaju Ejdus, hoće da gledaju, mi imamo vrhunsku glumu, imamo vrhunske drame. Dobro, ne misli svi tako, evo Miki Manojlović ne misli tako, kazali mu da on od prekjuče ne misli tako. E sad, evo, kada govorimo o tom umetničkom izrazu i uopšte doživlje umetničkog izraza, u poslednje vreme se češće primećujemo, ajde, spominjali smo i novac i to kako treba da misli, ali, ili ove kako im kažu, nedostaje li entuzijazma u tom kulturnom izrazu? Znači šta? A bili ste vrlo bliski pozorištu dugi niz godina. Znači šta, država je u očajnom stanju. Standard je tragičan. Ljudi razmišljaju o pijaci, o rotkvicama, o mladom krompiru. Umetnost košta. Umetnost košta i mi imamo u budžetu 0,5% za kulturu. Nemci imaju 2-3% za kulturu, ali od svoje privrede, što je 250 puta više nego naše privrede. Mi danas imamo privredu u našoj otadžbini, privredu u kojoj vi nećete naći fabriku čarapa, fabriku gaća, nećete naći fabriku cipela, ništa ne postoji. To što mi otvaramo, ta radna mesta, to su samo shopping molovi i robne kuće i prodavnice u kojima se prodaje apsolutno strana roba. Ne prodaje se igla proizvedena u Srbiji. Ti ako nemaš privredu, ako nemaš akumulaciju, ako nemaš višak u toj privredi, ne možeš da imaš kulturu. Nama deca se ubijaju da se upišu na muzičku akademiju, na glumačku akademiju, na filmsku akademiju, na ovu umetničku, slikarsku akademiju, na akademiju lepih umetnosti. Imamo mi kulturu, imamo mi pripovedače, vrhunske evropske pripovedače, imamo romansijere, imamo sve, ali nemamo tu podršku. Niko tu nije kriv, jednostavno nama se slomilo ono najvažnije u državi, a to je privreda. Privredu nema ko da vodi. Privredu vode, ne sad pod Vučićem, nego 70 godina vode partijski ljudi. Nemoj ti da budeš direktor Elektrovojvodine, ti nisi elektroinženjer. Nemoj da budeš. Ja se bojim struje, ja ne mogu da budem direktor Elektrovojvodine. Kod nas je 70 godina direktor Srbije Elektrovojvodine, neki diplomirani pravnik koji je kum sa premijerom. Evo, ja ću pozvati... I gubitak 170 miliona evra. Ja ću pozvati gledaoce da se uključe u večerašnji razgovor. Govorimo o periodu u kojem se kultura nagrađuje ili nagrađuje, evo, konkretno o poslednjem događaju, odnosno odlukama žirija da se ne dodijeli nijedna nagrada u predviđenim kategorijama na proteklom Sterinom pozorju. Ukoliko imate neke komentare ili biste postavili pitanja mom večerašnjem gostu, novinaru i publicisti Đorđu Randelju, možete da se javite, uključite u otvoreni ekran kao i obično. Telefoni su otvoreni za vaše pozive. 021-522-733, broj telefona, evo, možete da vidite i u donjem uglu ekrana. Dakle, ukoliko imate neka pitanja, slobodno se javite, očekujemo vaše pozive, ovo je otvoreni ekran. Evo, dok čekamo da se gledaoci jave ili nešto pitaju, vratimo se na to šta to danas u umetnosti, konkretno u pozorištu, treba nekom da, to jest može nekom da zasmeta, zbog čega uopšte vrhunska veličina glumačka kao što je Miki Manojlović može da svoje mišljenje ili se smatra, jel, da svoje mišljenje je u kalupi ili da je neko uticao na to. Kako uopšte dolazimo do toga da posumnjamo u nešto tako? Zato što sad dela se više ne zovu dela nego projekti. I projekti iz ministarstva su u obliku papira, novčanih sredstava. I tačno znate ko je dobio na koji projekat u predizbornoj kampanji, koga je podržao, ko
Ko je dobio da u Ravnom selu otvori filmski festival? Jeste bili nekad u Ravnom selu? Jesam. Nisam bio na filmskom festivalu. Tamo je sad 3 miliona dinara dato da se osnuje filmski festival. Mislim da nemaju bioskop. Sad je podignuta jedna crkva u Bajčetini, to je selo koje ima 29 stanovnika. Koje 50 godina nema ambulantu, 50 godina nema školu, 50 godina nema jedno dete, nema zašto da ima školu. I tamo, ja nisam protiv crkve, ja sam svešteničko dete, ja sam u crkvi odrastao. Crkva treba se napraviti tamo gde ima ljudi. Škola se pravi tamo gde ima buljog dece. I tamo im napravi školu i ta deca idu u školu i sredstva su i pametna i obrazovana i svake godine sve pametnije i pametnije. I vaspitanija i prosvetni radnici oko njih i gledaju ko svoju decu. Da napravi školu na Triglavu, naopako. Kao što su napravili crkvu u Bajčetini i napravili filmski festival. Dakle, tamo gde su projekti, gde se neko iživljava i demagogiše i prodaje ne znam šta za bubrege, tamo kaže, a pritom na drugu stranu ne sme niko, na stranu opozicije ne sme niko da pisne, jer ako pisne neće dobiti ni jednu nagradu, neće dobiti ni jedan projekat, neće dobiti sredstva za rad. Pozorište je skupa umetnost. Najlakše je romansijerima, oni se uzmu papir i sadno i pišu. Oni su nezavisni. Sad kad ste spomenuli romansijere, nastavit ćemo u tom pravcu malo kasnije, samo da čujemo šta nas gledalci pitaju. Imamo nekog na liniji. Halo, dobroveče, da li se čujemo? Halo? Dobroveče, izvolite, u programu ste. Jako slabo imam komunikaciju sa... Ne, ne čujem. Ovo traje 25 godina, sigurno. Ovo ludilo. Jer ima nas koji volimo pozorište, ali imamo male penzije, 20.000, i moramo da mislimo i na šargarepu i na pasu i da preživimo. A sad ću da vam kažem nešto što je gospodin sad rekao za ovu crkvu u Bajčetini. Znači, kad bi ja sad u nekom selu ovde u Vojvodini napravio crkvu od 1.000.000 evra, ja bi sebe posthumno u budućnosti imenovao za sveca, svetog Tomu i prepodobnu Dragicu. 1.000.000 evra je ogroman novac. Mi nemamo pojma kad bi videli šta je 1.000.000 evra. Bez obzira da li je donacija, da li je ovo, koliko bolesnih, koliko. Zaista, bilo je predstava da je 15 gledalaca samo, zbog 15 gledalaca se igra predstava. U Vojvodini ovde. Nema novca. Nema jednostavno, a razume, mnogi ljudi vole pozorište. Vole da se nasmeju, vole po kiši, snegu da provedu pozorište, ali... Šta da radite, vidite, to je, samo se izgura na prestonicu, ovu jednu čak ni Novosadska, Novi Sad nije ništa da vam kažem. Grad koji nema aerodrom, grad koji nema stadion, on ne može da bude glavni grad nikada tako veliki, metropola. Džabe kultura, džabe sve. Razumete? Ja sam ogorčen zbog toga i skeptik sam zbog svega toga. Postoji Vojvodina, mora neko da brine o Vojvodini. Mora o prugama, o putima, o pozorištu, mora da brine neko. Nema ko. Nema više ko. Sve se prepustilo Beogradu. I normalno da mi to primećujemo iz dana u dan. Imate li neko pitanje konkretno? Imam pitanje. Izvolite. Da li može da se ovi glumci novi, pozorišni, sa akademije, zaposle u nekim pozorištima koje su ugašena? Da se to pokrene. Jel ima pozorište koje su ugašene, znate gde? Možda Pančevo, još neki grad. Da se to aktivira, jel vidimo glumce reklamiraju kuvanje, kulinarstvo, traže, nigde ga nisi video kao glumca. Kad ćemo ga vidjeti, pitanje. Jasno. Hvala vam lijepo što ste se uključili večeras u otvoreni ekran i hvala vam na izdvojenom vremenu. Evo, ovaj prvi deo koji se odnosi na komentarisanje aktualne situacije je uglavnom u skladu sa onim što ste i vi rekli. Ovo drugo što se tiče oživljavanje pozorišta novim mladim talentima, ima li pozorište svetlu budućnost? Pa ne možemo ni ovo da isfinansiramo, ovo što imamo. Naravno da je divno da svaki veći grad ima pozorište, divno je, a što se tiče ovih reklamiranja proizvoda, meni, ja na to gledam sasvim blagonaklono i kad moj prijatelj reklamira neku glupost, neki prašak za vešek, šta ja znam,
Pa mora od nečega da se živi. Nije sramota ništa raditi, sramota je krasti. Sramota je lagati i krasti. Ali imali smo glumce koji su aktivno učestvovali u snimanju spotova u političkom marketingu, odnosno u predizbornoj kampanji. Je li to sramota? Pa, nijako veruju. Nijako veruju u nešto ako... Nevezano za koju političku partiju. Da, na sve partije, mislim. Ako veruju, nije sramota. Treba se angažovati, treba... Najstrašnije je kasti baš me briga, a imaš decu. Uključit ćemo još jednog gledalca večeras. Halo, dobro veče, 021-522-7333. Čujemo li se? Halo, dobro veče. Izvolite, u programu ste. Izvolite. Dobro veče. Dobro veče, izvolite. Halo. Čujem vas, izvolite, u programu ste. Zovem iz Žablja. Kažite. Zovem iz Žablja sam. Izvolite. Iz Žablja zovem. Dobro, izvolite. Pa, taj malo pre govori što rekao, pravo je sve to. Ne razumemo vas. Žabalj i Vojvodina je zapostavljeno, Melens i Banja. Jel, razumete vi? Pa zapostavljeno Vojvodina, Melens i Žablj. Evo, hvala vam lepo što ste se uključili. I prethodni gledalac je spomenuo, nisam najbolje zaista razumio šta je gledalac htio da kaže, ali negde kada se spominje Vojvodina i prethodni gledalac je negde insistirao na tom razdvajanju kulturnih događaja i dešavanja uopšte u Srbiji i Vojvodini. Ako nisam, ako sam dobro razumeo, jeste... Da. Koliko bi... Ne, mislim ja tako. Ne, mislite tako. Da, zato što puno putujem. Ista situacija je u Nišu i u Čačku i u Kragujevcu i u opštinama tamo dole, onim manjim opštinama u Srbiji, jer u državi u kojoj ne postoji privreda i industrija. Tamo postoje samo dva grada u kojima su administrativni centri. U kojima su, gradovi postoje da bi čovjek imao škole, da bi imao fabrike, da bi imao sudove, da bi imao administraciju, a mi imamo samo administraciju. Dakle, Niš je propao skroz u odnosu na Novi Sad zato što Niš nema pokrajinsku vladu. I tamo se zaposljeno par stotina hiljada ljudi, jel? I u Novom Sadu... Niš je možda u pokrajinskoj vladi radi par stotina hiljada ljudi. Šalim se, naravno. Par stotina radi. Privreda je nula u Novom Sadu, privreda je nula u Nišu, privreda je nula u celoj državi. Pitanje je i u Beogradu. Ali je toliko tih organizacija političkih i budžetskih ustanova da to deluje ti kao da su svi zaposleni. I svi su i zaposleni, samo ne radi ništa. Evo, da se vratimo na kulturu. Može li kultura da živi na račun nekog drugog budžeta koji nije državni i kako vi uspevate sa književnim festivalom na Cepelinu? Kako je ta ideja uspela da zaživi uz koliko novca? Ja nisam došao da kukam. Ja sam samo rekao, ja sam teo da pričam o tome da mediji ne pomažu. Nisam vas ja ni zvao da kukate. Konstatovao sam da bez privrede nema kulture. Nema pomoći za kulturu. Kultura možda postoji i besplatno, ali mediji nisu uradili u poslednjih 100 godina, od kako postoji radio, od kako postoje... Nije se, 1850. nisu bili dnevni listovi, nije se čitao. Dobro, nisu mediji, jedini krivci, evo... Krivi su jako što sada uzmete, ove nedelje, da uzmete 8 dnevnih novina u mojoj državi, nećete naći jedan kulturni dodatak nigde. Ima Blic sredom, jedan lep na 4 strane, politika ima standardan kulturni dodatak, ali politiku niko ne čita više zbog nekih drugih razloga političkih. Dakle, mediji prate kulturu tako što misle da je rock koncert kultura i misle da je modna revija kultura. Nije modna revija kultura. Kultura je izložba slikarska, kultura je pozorišna predstava, kultura je nova knjiga i kraj. I književno veče, recimo, na koje ćemo se vratiti, čim uključimo novog gledalca. Halo, dobro veče. Dobro veče. Izvolite, u programu ste. Molim vas, direktno pitanje za gospodina Randelja. Kažite.
da li on smatra da je greška vlasti lokalna samouprava opština, a ne mesna zajednica? Ako sam bio jasan. Jeste razumeli? Da. Izvalite, odgovorite. Hvala najlepše. Nisam razumeo šta je vlast, šta je lokalna mesna zajednica ili opština, šta? Ja nisam najbolje čuo što se tiče, mislim da je bilo odlučivanje na nivoima lokalne zajednice, odnosno lokalne samouprave, mesne zajednice. Evo, zamolit ćemo gledalca da se ponovo javi i postavi pitanje, imamo još vremena do kraja emisije. Knjiženo veče na Cepelinu, kako uspevate? Cepelin je ono što sam pričao o zmajevim dečjim igrama, pa sad nastavite. Ja sam rešio pre 3 godine da dovedem, pošto nemam televiziju svoju, nemam zmajeve dečje igre, da dovedem sve pisce koji vrede nešto u ovoj državi, da ih dovedem na Belu, Lađu, na Dunavu. Ceo vek sam se s njima družio, vio ih, patio da mi napišu posvete po sajmovima knjiga i tako i sa svima sam bar poznanik, jel? I da kažem Novosađanima, evo, to vam je novi Miloš Crnjanski, to vam je Ivo Andrić. Ivo Andrić umro 1976. godine, ali ovo vam je sad Ivo Andrić. Poštujte ga, čitajte ga, najpametniji je naš savremenik, najpametniji živi srpski pisac. I onda ih dovedem i onda oni, taj čovjek 2 sata njima priča, oni shvate. Moji Novosađani, koji nisu glupi, koji znaju i od ranije, moji Novosađani shvate da taj čovjek zanimljivije priča od Karleuše i od Zorice Brunclik. Treba samo doći i čuti. Samo treba doći i slušati kakve su njegove muke bile kad je bio dete, šta je on voleo kad je bio mali, da li mu je mama kupovala sladole, da li je znao da pliva, da li se davio nekad u Dunavu ili na moru, šta je čitao od lektire, da li je više volio Karla Maja ili Žil Verna, da li je više... Sve, ceo svoj život da nam ispriča, ljudi su se raspometili, izlaze topli, nasmejani, stekli su novog prijatelja, možda kupili knjižicu 2 njegove, on im je napisao posvete. Oni su videli onog koje je iz lektire, iz čitanke, on je došao njima na noge i sedeo sa njima u nečemu što liči na restoran, što liči na divan restoran, na brodu, na vodi, na Dunavu, koja je najvažnija evropska reka i najveća evropska reka, jer Volga je stvar ruska. Ona je najduža, ali je ruska stvar. Ona ne izlazi nigde iz Rusije. Da se osete, ljudi izlaze punih pluća sa mog broda. I to traje 3 godine, 76 knjiženi večeri sam napravio. 76 iz ničega. Svi su šokirani. Nastavit ćemo s utiscima, uključit ćemo gledalca. Ako je u pitanju gledalac koji nam se javio malo pred, bit će dobro. Halo, dobroveče. Dobro večer. Izvolite. Pozdravim vas i gospodina Randelja. Hvala, lepo na pozdravu. Ja bih nešto gospodina Randelja samo pitao, a da mi odgovori konkretno. Izvolite. Po njemu, kad je bilo najbolje ovdje, za vreme komunista ili od 2000-te? Neka se izjasni direktno kad je bilo bolje. Hvala lepo. Hvala vama. Zanimljivo je da ljudi su jako radoznali, a... Najgore je bilo kad smo ratovali. Ono si pitao kad je bilo bolje. To je najgore bilo. Najbolje je bilo po Tito, već sam ja bio mlad. A ono kad smo ratovali 90. godina, tu smo napravili takvu štetu, a uz pomoć NATO pakta, da smo zatekli sravnjenu zemlju 2000. godine. Onda je 2000. godine pokušano da se napravi nešto od Srbije i nije više bilo da se kupuje benzin u flašama od Coca-Cola, nije više bilo da se čeka pred ambasadama, bile su pasoši, bile su vize, bilo je putovanja, skočio je standard, onda su Srbi rešili da im je dosta Borisa Tadića i sad nek pakuju decu pa kako i bude. Zaista nisam razumeo zašto je ovaj vaš stav značajan za temu ove večerašnje. Da vidim da sam za demokrate ili za socijaliste. U svakom slučaju dobili ste odgovor koji ste tražili. Ukoliko imate još neka pitanja, telefoni su još vrlo kratko otvoreni za vaše pozive. 021 522 7333.
nastavimo priču o Cepelinu. Jeste li u stvari bili vođeni potrebom da stvorite kulturnu oazu ili evo samo to da pokažete Novosađanima da danas postoje veličine kao što su nekada bili ove koje ste pominjali? Ja to lepše ispričam nešto je stvarno bilo. Znaš, nemaš viziju. Jednostavno, sve je počelo vrlo nevino. Zvao me Miša Cvetičanin, moj komšija, akademski vajar, kaže, ajde dođi na brod da napriš književno veče malo da razglasimo kulturnu adresu Novog Sada od našeg divnog. A brod je stvarno lepota. Lepota, jedini brod sa bačke strane na Beogradskom keju, na našem keju, keja žrtva Varacije. Na Novosadskom Beogradskom keju, da. Ja napravim svoje književno veče, meni se to jako dopadne. Rekao, ajde da dozovemo i druge, ja poznajem jako puno ljudi. I to odjedan put postane jako važno. Pojave se izdavači koji imaju interes da njihove pisce dovodim, da bi oni prodavali knjige, i ti izdavači onda tim piscima plate i prevoz iz Beograda ili iz Zrenjanine ili iz Bečeja ili šta ja znam. Meni stigne Vlada Pištalo, koji je verovatno trenutno najbolji živi pisac u državi, ako to nisu Albahari i Radoslav Petković i Basara. Stigne mi Vlada Pištalo, opriča 3 sata, jedva su ga pustili na brodu, ono, paluba, 200 ljudi, prepuno, ni tajac, muva se čuje. I zahvaljuju, ja nisam očekio tu podršku izdavača, nisam jednostavno računao da će oni imati materijalni interes za to urade, i sad meni, ja to radim bez dinara, ali ništa ni ne trošim. Tako, ja odem, provedem, ja budem glavni to veče i svi Novosađani su srećni, zahvalni meni, kaže, jao, Đoko, kako se sam setio. Nisam se ni setio to, nagurali me događaj i me izgurali. Evo, mi smo malo pominjali taj uticaj politike, odnosno, kako bi se to reklo, je li postoji li cenzura ili ne postoji cenzura, odnosno postoji li uticaj politike. Kada su mediji u pitanju, tu se malo više govorilo, ali evo, večera smo se dotakli umetnosti i kulture. Četvrtak koji dolazi, upravo jedna knjiga koja se dotiče cenzure u svojoj temi. Šta nam najavljujete za ovaj četvrtak? Da, ali festival uopšte nije politički pozicioniran. Festival ide na lepotu, na mudrost, na radost čitanja i radost pisanja i radost druženja. Ljudi koji su načitani imaju jedno da sa drugim šta da pričaju. Ljudi se prepoznaju, ljudi se blistaju. Dobro, ali to nisu ljudi koji ne brinu brige ovog današnjeg društva. Pa imaju, naravno. Pa čim imaš malu decu i treba ih sutra zaposliti, naravno da imaš. Sljedeće nedelje dolazi profesorka istorije iz Beograda, Radina Vučetić, jedna mlada, lepa žena kao Audrey Hepburn, lepotica. Ja inače ne volim kada je neko mnogo mlađi od mene i mnogo pametniji od mene, to sad poslednje godine redovno doživljavam, od Bazdulja pa nadalje, znači, takvih ljudi. Bazdulj je mlađi od mog sina, pametniji od mene, to ne mogu da podnesem. To ne mogu da podnesem. Uglavnom, Radina dolazi Bora Drašković da priča o njoj, a Bora Drašković je miljenik novosadske publike, filmski reditelj i profesor na Akademiji umetnosti u Novom Sadu, apsolutno ga obožavaju, a imaju šta da obožavaju, on je jedno čudo, on je jedan Tolstoj 21. veka, on je neverovatan. I to je izdavačka kuća Klio, ona je napisala knjigu o cenzuri od 45. do danas u srpskoj književnosti, a pre toga je napisala jednu još lepšu knjigu koja se zove Coca-Cola socijalizam. Objavio je Službeni glasnik 1912. kod Gavrilovića. To je knjiga o jednoj državi koja je bila u socijalizmu, jednoj jedinoj Evropi koja je bila u socijalizmu, a bio je dozvoljen američki uticaj i filmova i farmerica i trsta i sve, a to je moja otadžbina. I knjiga se zove Coca-Cola socijalizam, kako je uticao, kako su Beatles i Rolling Stones i Gary Cooper i Bal na vodi i sve, kako su uticali na naš socijalizam. O čemu ja imam grozno mišljenje, ja mislim da je to što je bio svileni socijalizam, da nas je to zakopalo. Ušuškali smo se u tu svilu. Ovi Rumuni i Mađari su skinuli komunizam za 2 dana, jer im je ovakav bio, dovde im je bilo. A mi smo imali pola naroda koji je falio tog Tita i
I danas ima. Te felsifikate. I danas ima, da. Tačno. Poslednje uključenje večeras u otvorenom ekranu. Neko nas čeka na liniji. Dobro veče, još jednom halo. Dobro veče. Izvolite. Pozdravljam vašeg gosta. Hvala. A i vas kao voditelja. Hvala lepo. Izvolite. Izvolite, kažite. Dobro veče još jedan puta. Pozdravljam vas i vašeg gosta. Hvala lepo. Izvolite, kažite. Ja sam u Bečeju gledala Hajduk Stanka 45. na 6. Igrao je moj rođak Hajduk Stanka. Kupovali smo novine Borbu i politiku. Da je bilo lepo u vreme onoga takozvanog starog, bilo je zato što su bili mladi. Ali kad bi naši roditelji čuli ili otac gospodina Randelja, oni bi se vratili nazad, dakle, gde su počeli svojim godinama. Prema tome, ne možem, kad će jednom gospodin Randelj da govori pravu istinu, a ne stanu da pluje po narodu, da pluje po državi i da prosto daje snagu onima koji misle, ko zna kako, misle da je u svetu sve što leti da se jede i sve, nema ništa. Dragi Vojvođani, latite se posta malo. Zbogom i prijatno. Evo, zanimljiva observacija ove gledateljke. Pita vas kad ćete prestati da pljujete, odnosno kad ćete početi da se divite nekim stvarima u ovoj državi. Ako sam dobro razumio, zaista večeras nam je slaba komunikacija sa gledalcima i ja se izvinjavam što možda... Divim se piscima, divim se stvaralcima, divim se Ivi Andriću, divim se Kokanu Mladenoviću, divim se predstavi na Driniću prija. 4 puta sam čitao tu knjigu. Sad sam je skoro ponovo pročitao, u razmaku od... Prvi put sam je čitao 72. kad sam maturirao. Koji je to razmak? 45 godina. Evo, možda se i vi, gospođe, divite o ovome što je gospodin Randelj naveo. To je sve srpski proizvod, srpsko stvaralaštvo. Tako da, nadam se da ste dobili odgovor kakav ste želeli. Sa uključenjima smo večera završili, dakle, nažalost, bez obzira što telefoni zvoni, nećemo realizovati više uključenja. Mi smo na samom kraju, gospodine Randelj, vreme brzo prolazi, bližimo se kraju ove emisije. Evo, koliko će ova odluka žirija koju smo na početku pominjali uticati negde na uopšte na pozorišni život i neki naš utisak o kulturnoj sceni u Srbiji. Šta se to promijenilo, evo? Pa ja mislim da je kompletna pozorišna javnost strašno uvređena. Mislim da će neki od najznačajnijih naših glumačkih bardova i rediteljskih i stvaralačkih vratiti ove Sterine nagrade one od 60-ih, 70-ih godina. Mislim da to može biti sada efekat? Ne želim da se to desi. Pa da što god pipnemo, sve zabrljamo, zakrmačimo. Gde god se umešamo, ne umešamo se da pomognemo, nego da odmognemo. Ako je to kazna zato što je Kokan Mladenović stao uz nekog opozicionog kandidata, pa džaba ga bilo, pa onda nema izbora. Onda nema izbora. Znači li to da su oni koji se bave umetnošću danas ograničeni da javno pokazuju svoju političku misao? Nisu, ne. Treba su oni koji glasaju za Vučića, ti nisu. Ako ih stižu ovakve reakcije, onda... Pa stižu i u ravno selo, stižu novci. Lazar Istovski. Dobro, nije. Što se tiče ovog dela priče, evo, kažem, nekako smo se opet vratili na sam početak i nadam se zatvorili krug. Ja vam se zahvaljujem što ste izdvojili vreme i govorili o ovom večeras, iako zaista, kada ste rekli da se u javnosti nije pojavljivalo mnogo komentara, sve smo vrlo kratko mogli videti. Ovo je bio možda jedan od najsadržajnijih razgovora, tako da zaista vam se još jednom zahvaljujem. Vama, poštovani gledalci, hvala za posvećenu pažnju. Pratili ste Otvoreni ekran televizije Kanal 9 i ovog utorka. Ukoliko imate neke predloge o temama ili onome što biste voljeli da čujete i vidite u otvorenom ekranu, možete da nam pišete na e-mail office@k9.ko.rs ili da nas kontaktirate putem dobro znanog broja telefona.
ostanite i ostatak, provedite i ostatak večeri uz program televizije Kanal 9. Mi smo na programu već sutra u istom terminu, dakle o 20 sati i 15 minuta. Laku noć.